još jedno estradno druženje može da počne. Ja sam Kristina Branković, a vi se udobno smestite i uživajte u svemu što je naša ekipa pripremila samo za vas. U našoj današnjoj emisiji ugostili smo Željka Samardžića. A šta je on to otkrio pred našim kamerama, saznajte upravo sada. Javi mi se kad si u Beogradu, da uz Dunav proslavimo pobedu. Tog starog vremena, samo ti i ja, kao nekad samo. Na samom početku Željko Samardžić je iskoristio priliku da najavi svoj veliki solistički koncert u Zagrebačkoj areni. 2.4. dođite na moje zadovoljstvo. Boga mi smo već skoro raspravili čitavu arenu i to me zaista raduje. Naime, šta je bilo? Trebalo je da bude za dan žena. Međutim, zbog ovog COVID-a i svega što se izdogađalo, zbog zakona i pravila koja smo morali poštovati, taj koncert je pomeren, ali šta možemo, i Stingu je pomeren, nije samo meni, ja to često napominjem. U svakom slučaju, gorimo želje da se što pre popenjem na scenu Zagrebačke arene, to je moj drugi koncert u Zagrebačkoj areni. 12 godina pauze. Tako je, mislim da će svi oni koji dođu na koncert otići svojim kućama sa osmehom na licu. Usmi prvi let, dok je lepo vreme, nebom za okret, napravi do mene. Željko nam je također otkrio kakvi su mu planovi kada su u pitanju nove pesme. Da, ima dosta novih pesama koje radim, koje sam otpeo sam već 3-4 pesme. Radim u Miroslav i ja, Miroslav Stolica, inače je aranžer i producent svih mojih pesama i mi onako predano radimo. Spremamo jedan album interesantan koji ima veze sa kafanskim pesmama. Mene to nešto zagolicalo i probrao sam, imam 12 divnih pesama, a mimo toga ima i dosta pop numera koje ću puštati po svaku mjesec, dva dana, vidjet ćemo već kako ćemo to uraditi. Imam jedan interesantan duet za koji ćete čuti tamo negdje u julu mjesecu. Već smo sve uradili, ostalo nam je samo da snimimo spot. Muški je duet, neko koga ja jako volim, poštujem i mogu reći, Saša Matić moj, to će biti odlična, divna je pesma i zaista me raduje. Da mogu da te vratim, da ti kažem one reči dve. Da mogu da te vratim, da ti kažem volim te. Da mogu da te vratim. Zahvalili smo mu se na razgovoru i uskoro obećali ponovno druženje. Moje zadovoljstvo, naravno veliki pozdrav još jedan put svim gledaocima Demsa. Gde će ti duša kad ne znaš voliti? Stanovnici Kraljeva će u znak poštovanja velikana narodne muzike dobiti spomenike Predragu Živkoviću Tozovcu i Novici Negovanoviću. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htela, jer si me volela. Ukoliko Ministarstvo kulture i informisanja na konkursu Gradovi u fokusu odobri sredstva za projekat Kraljevačke lokalne samouprave, stanovnici tog grada planiraju izgradnju spomenika velikanima srpske narodne muzike Predragu Živkoviću Tozovcu i Novici Negovanoviću, koji su preminuli prošle godine. Prema rečima Miloša Milišića, pomoćnika gradonačelnika Kraljeva za kulturne manifestacije, lokalna samouprava je kod ministarstva konkurisala sa projektom koji je vezan za 140. godišnjicu od kako je kralj Milan preimenovao tadašnji Karanovac u Kraljevo. U okviru tog projekta planirano je podizanje spomenika rođenim Kraljevčanima Tozovcu i Negovanoviću, izjavio je Milišić. Inicijativu je pokrenulo Zavičajno društvo Kraljevo, a da li će Kraljevčani na konkursu dobiti sredstva za realizaciju projekta, bit će poznato do 1. aprila. Ovamo, cigani mi, zauzmite me.
mesto. Cigani s njom sam slušamo vaš često. Ovamo cigani, zauzmite mesto. O, cigani s njom sam slušamo vaš često. Ovim završavamo današnju emisiju, uz obećanje da će vas i sutra čekati zanimljive priče. A vi do tada ne menjajte dobre navike, već ostanite uz vašu DEMSA televiziju.